Nakon višednevnih iscrpljujućih i neuspešnih pregovora koji su trajali i po 8 sati, protestnih vožnji traktorima i blokada puteva, dve strane, poljoprivrednici i predstavnici vlade Srbije koje bi trebalo da su u partnerskom odnosu, a činilo se kao da su protivnici, 22. maja postigle su dogovor. Bela zastavica je zabodena u znak predaje, ali to ne znači da su poljoprivrednici kapitulirali pred moćnim pregovaračima, već su želili da se vrati mir u njihove i u živote svih građana. Priča nam najmlađi učesnik u tim pregovorima, 24-godišnji Marko Gabrić, predstavnik Udruženja poljoprivrednih proizvođača u Subotici. Oni su nama za ništa kažu, imaju debo obraz i oni znaju šta rade. Mi smo se, kad smo tu bili ispred traktora, imali smo vremena i tražili smo argumenata 100, da ne odemo bez prazne priče tamo, kako se zove, da budemo spremni na to. Tako da imali smo i mi dobrih argumenata. Nakon potpisanog sporazuma nije bilo pobeđenih ili poraženih, smatra Gabrić, ali poljoprivrednici, po njegovom mišljenju, itekako imaju razloga da budu i dalje nezadovoljni. Mislim da smo se mi najviše odrekli, jer mi smo dobri i manje dobri nešto smo teli. E sad, to ćemo da vidimo. I mi trebali smo da radimo, pa smo se morali povući i nema šta. Jel misliš da ste morali? Jesu vršeni takvi pritisci na vas? Jesu. Nisu oni lično na mene, ali na kolege iz Pančeva su vršeni. To svi znaju šta je bilo u Pančevu i na ostale organizatore. Tako da na nas lično nisu. E sad, ko zna, možda smo mi sledeći. Da li ovo bila situacija sve ili ništa? Pa, ne znam. Ne bih znao reći da li je tako bilo. Mi smo nešto eto, kao dobili. Umjesto da su im pružili ruku i izrazili zahvalnost na istrajnosti u borbi po završetku protesta, organizatore i učesnike blokada dočekali su negativni komentari i kritike njihovih kolega, ratara i stočara koji su im zamerali da su poklekli pod pritiscima i da zapravo ništa nisu uspeli da postignu. Po njihovom nismo. Najpametnije onaj bio što je sedeo u kući. Iz mog sela mislim da sam ja bio jedini u Subotici. Kako se zove, da sam došao s traktorom, 20 km. Prošle godine sam bio sa dva traktora i tako da ne znam šta da kažem ljudima. Mislim, trebalo bi da se udružujemo i da zajedno tražimo. Ali gde vidiš problem? Da li vidiš to da je njima dobro pa nema šta da nije kuka, dobro. Ili se plaše? Nije dobro, nikom nije dobro. Kako može biti dobro kad je žito će biti od 15 do 18 dinara? Sad me zove jutro drugar, kaže 36 dinara repica s PDV-om. Kako može biti dobro? Ja ne znam šta treba da se desi da ljudi izađu. Problem je što nemamo dosta ljudi ovde. Da li ljudi nisu svesni šta ih čeka? Ili, ja stvarno ne znam. Da smo imali još veću podršku ljudi, možda bi bilo drugačije. Član 3 potpisanog sporazuma koji se odnosi na održavanje protesta poljoprivrednika uneo je blagu pometnju njihove redove. Jer, kako nam je objasnio naš sagovornik, nije bio precizno definisan i mnogi su izvukli zaključak da su se paori odrekli i svih budućih potencijalnih protesta. Bilo je napisano tako da mi u buduće ne smijemo da izlazimo na ulicu, i onda smo mi to prepravili i sad nadam se da će tako i stojati. Jer mi možda za 2-3 nedelje kad dođe žetva, ako bude jeftina žito, mi ne znam šta ćemo s tim. Razloga za ponovnim izlaskom sa mehanizacijom na ulice je na pretek, naglašava ovaj mladi ratar iz Starog Žednika na domak Subotice. Žitarice su im još uvek po lagerima, a ovogodišnja otkupna cena je, kako ističe, nepristojno niska. Povrh svega, zbog obilnih majskih kiša, na vojvođanskim poljima posle više godina zatišja ponovo se pojavila takozvana žuta rđa koja preti da desetkuje rod domaćinima. 10 godina je to. 9, 2014. zadnji put bio napad rđe na pšenici. Kako je ovaj teren ovde time pogođen? Pa ima parcela koje su baš pogođene žestoko. Ima koje su se malo provukle, ali napravit će sigurno štetu ta rđa. Znači, nešto vam uzme priroda, nešto vam i tržište? Sad i miševi imamo problem sad. Kad je došao ječan, kako se zove, pošto ja uglavnom ajde imam ječma najviše, pivskog, onda miševi su došli i sad ga jedu. Tako da, i od gore i od dole i iz vlade sa svih strana nas bombarduju. Budući da su poljoprivrednici proteklih godina u više navrata, kako kažu, bili izigrani od strane države, prilično skeptično se odnose i prema majskom sporazumu. Voljeli bi kada bi sve što je potpisano bilo i realizovano, kako bi se rasterećenije posvetili poslovima na svojim imanjima. Ako ta Bog te sledeće godine da rešimo taj plavi dizel i odvodnjavanje da se ukine, pa polako ćemo dalje. A Marko, koji je četvrta generacija porodice Gabrić iz Starog Žednika koji se bavi ratarstvom,
ima ambiciozne planove kad je u pitanju unapređenje nasleđene proizvodnje. Trenutno obrađuje 40 hektara zemlje na kojoj uz pomoć svog mlađeg brata i oca uzgajaju ječam i pšenicu, a ne isključuje ni mogućnost da će se ponovo posvetiti i govedarskoj proizvodnji, po kojoj su njegovi preci bili nadaleko poznati. Ne odustajemo, borimo se, pa sad dokle ćemo, to ćemo da vidimo. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.